Ali ne. A da bi prešao u višu ligu, odnosno da bi došao bliže do izvora, da bi ti bio taj čovek koji je iza tebe, to je obično u filmovima i ovako inače je krvavo, mora krvavo doći do toga da ti moraš da ubiješ čoveka iznad sebe da bi postao taj čovek. Da li je to tako ili si ti napredovao? Vidi, nikad nećeš moći biti taj čovek, brate. Koji te uveo to, koji te snabdeva time, razumeš, nikad nećeš moći biti on, da se razumemo. Ali, opet možda budeš toliko... Nema potrebe ja da budem on, brate. Meni je ovako super, uzimam keša, koliko hoćeš, vrhunski mi je, što bi ja, nema želja, znaš, nije to ono, mafija, ono, goti, znaš, ono, i ti fazoni ubijem ovog, znaš, ba sam ja sad šef mafije, ti fazoni, znaš, ono, nije to tako, znaš, ne ide to baš tako, u ovom poslu. Ali, malo ko se, pošto, jeli, znamo da je čovek najveću zavisnost ima, jeli, ka parama, dobro. Da neko poželi stvarno, eto, znamo, Gotija si pomenuo, Pabla smo pomenuli, koji je želeo da bude predsednik Kolumbije, i ljudi koji zarađuju mnogo para odjednom istripuju da treba da budu mnogo moćni. Mnogo, da. Da li si video neke neslavne završetke tog penjanja uz lestvicu? Kako ne. Puste krila mnogo ljudi, znaš, mnogo se osile vremenom, znaš. Zato što, to mi nikad neće biti jasno, ljudi, ako prodaju gudru, ili ono, glume kriminal. Kapiraš? U gasu su većina ljudi. Ja nikad nisam video, nikad nisam kapirao zašto potreba time, razumeš? Da ti glumiš kriminal, da ti, ne znam, ja, nosiš prangiju, da ti hodaš, znaš, ono, namršteno, da sve nešto, kapiraš ti kažem, ja sam tu samo gledao kako pare da zaradim. A ti, brate, koji su mafijali i ovo i ono, mnogo njih je neslavno završilo, razumeš? Jer se osile i onda odgovore ovom i nešto svašta i završe baš neslavno, jebi.